Saša, dobar dan. Dobar dan. Baš mi je bilo lepo kad sam pogledao da si imao pun sastav. Pa da, bio je pun sastav juče. Baš je onako bilo dobro i bilo mi je prosto srce puno tako kad se sakupimo. Znači, bilo nas je 18 igrača, protivnik je isto bio, da napomenem, izuzetno dobar. Sve, kako kažu, proteklo u znaku jedinstva. Znači, bili smo jedinstveni, pobjedili smo što je i najvažnije, imali smo, kažem opet da ponovim, dobar teren, dobrog protivnika, sve uslove za jednu dobru igru. Vidim da je jedan od boljih Ivković ušao u drugom poluvremenu, pa pretpostavljam da je došao s posla, pa je malo čekao ili su to pedagoške mere? Iz nekih taktičkih razloga. Dobro. Ušao je i Ivković, ušao je i Dejan Potić, ušao je i Miloš Kostić Beloni, ušao je i Veljković, ušao je i Mladen Cvetković koji je isto bio standardan. Znači, uvek se dogovaramo šta i kako. Kažem opet, u prvom poluvremenu je to bilo onako, nisam baš nešto zadovoljan. Imali smo igru, išao je pas, ali nismo imali taj završni udarac kod gola. Ali uspeli smo da damo taj gol u 45. minutu. Posle prekida Miloš Kostić je šutirao. Golman je kratko odbio loptu i Milović je natrčao i dao gol da bi u drugom poluvremenu pustio tu, kako se kaže, svežu krv, dali odmah drugi pogodak na početku drugog poluvremena, imali igru. Opet, kažem, smo bili dosta neefikasni, dosta smo imali propuštenih šansi, pali ta devetka, ali, kažem, trebalo je utakmica da bude efikasnija, znači treba da se završi sa većim brojem pogodaka, jer protivnik bukvalno u u tom drugom poluvremenu nije imao nikakve šanse. Znači, mi smo bili ti koji smo se pitali. Pa dobro, vi se sad gledam tabelu. Ipak ćete biti obazrivi do kraja. Nema neke posebne opasnosti, mada sve zavisi koliko će ispasti. Zavisi od Timoka, od Hajduk Veljka, sve ide na ovu stranu. Pa mi ne trebamo, kažem, opet time da se bavimo, mi idemo, kažem, opet iz utakmice u utakmicu. Naša je obaveza, kažem, da se trudimo svaku utakmicu da pobedimo, ne da gledamo toliko na tabelu, ne da zavisimo od drugih. Uvijek smo zavisili, kažem, od nas samih. Evo, iz posljednje četiri utakmice samo imamo jedan poraz. Sad idemo, kažem, opet u sredu u Bor. Ponovo sreda. Toliko je, kažem, dobra atmosfera, evo, posle utakmice mogu da napomenem, imali smo i kotlić, uprava kluba Dejan Filipović i Zoran Cvetković su nam napravili gulaš, posle toga smo tu jeli ispred stacionice, popili neko pivce, da bi se potom prebacili na utakmicu Zvezda Blato i OFK 19, bodrali smo malo naše komšije i oni su također dobili utakmicu sa 5-2, tako da mogu da čestitam i njima, njihovom upravi kluba, Nikolu Jocića, što sa našim konkurentima igraju do kraja. I posle toga, kao neka jagoda na tortu, otišli smo da gledamo Radnički. Radnički također pokazao jednu dobru igru. Protivnik, možemo kažemo, da se izvukao. I sve u svemu, kad se sabera ovaj vikend, je protekao u znaku pirotskih... Tanas Korajić pobedio u Kladovu. Tanas Korajić, Blato pobedio, Balkanski je pobedio 15-0. Mi smo, sad osim tu je ostao Radnički, koji je dobro igrao i Golmanih je, kao što ste juče videli, izvuko. Ali sve u svemu, dobra igra jednog i drugog tima. Znači, možemo kažemo da ovaj vikend smo zadovoljni. Svi. Sale, hvala lepo, čestitam. Čekamo meč u Boru, nadam se da ćete biti koliko toliko kompletni. Igra se u sredu, ponovo muka. Igra se ponovo u sredu u Boru, opet kažem, ne idu nam ta ključna igrača, rade u drugoj smjeni, ali opet kažem, ja iz Bora nosim lepe uspomene. Prvo kao klinac, mislim ne klinac, 15-16 godina smo pobedili tamo Bor 0-1. Jestrović je dao gol, to je bila treća liga, a poslije kao igrač 97. godine pobedili smo ih 3-0 tamo. I sad treći put idem kao trener, pa gledam sad i treći put. Neka bude treća sreća. Tako je, tako je.